20 tajnih ugovora je zaključio režim Babića, Gašića, Martinovića, Rističevića, Vučića, Vulina i oštetio građane Srbije za preko 900 milijardi dinara. Postavljamo pitanje koliko će još tajnih ugovora biti zaključeno i koliko će oni privatnih poslova zamaskirati kroz te tajne ugovore. Ovde u Smederevu su obećavali pre nekoliko meseci da imaju spasonosno rešenje, da imaju sjajan menadžment i da će preporoditi ovu kompaniju. Šta se dogodilo? Dogodilo se samo to da su sebi bliskim ljudima dodeljivali preko 300.000 evra plate za njih pet koji su vodili Železaru Smederevo i doveli je do još gore situacije i sunovrata nego što je bila pre nego što je došao taj menadžment. Građani Smedereva zaslužuju da znaju istinu, zato što ovaj grad u velikoj meri živi od Železare. Građani Smedereva ne zaslužuju da budu obmanjivani šarenim lažama, kao što su nekakve milijarde evra, jer su te priče identične onim pričama o kanalu do Egejskog mora, o fabrici čipova, o delovima za Boeing, o Mercedesovim autobusima. Građani Srbije niko ne sme da laže. Građani Smedereva niko ne sme da laže. Srbija zaslužuje istinu. Zato se zalažemo za pravednu Srbiju, zato se zalažemo za Srbiju u kojoj će se živeti normalno, u kojoj će se živeti sad, jer se radi o ljudima. Dostojanstvo niko ne sme da nam narušava i mi ćemo u trenutku kad dođemo na vlast objaviti sve tajne ugovore i poništiti one štetne ugovore koji su naneli ogromnu štetu građanima Srbije. Ko plaća cenu tih štetnih ugovora? Plaćaju građani tako što im se smanjuju plate i penzije. Plaćaju oni građani koji hoće da pošteni, odgovorni, ozbiljni ljudi vode lokalnu samoupravu, mesne zajednice, da vode državu. Koga mi danas ovde imamo u Smederevu na vlasti i na koji način se upravlja ovim gradom? Imate šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke koji je u prvom stepenu osuđen za kupovinu diplome. S jedne strane. S druge strane imate profesora Andreju Pavlovića koji je kandidat za gradonačelnika ispred Demokratske stranke. Izbor je jako jednostavan. Uopšte ne morate mnogo razmišljati o tome da li ćete između Babića i Nataše Vučković izabrati Natašu Vučković, da li ćete između Andreja Pavlovića ili bilo koga od ovih ljudi u Smederevu u Srpskoj naprednoj stranci izabrati jednog profesora uglednog i uvaženog, da li ćete između Tomislava Nikolića i Mićunovića izabrati Mićunovića, vrlo je jednostavno i vrlo je lako. Ako hoćete ozbiljnu, odgovornu Srbiju koja će se normalno živeti, onda ćete glasati za Demokratsku stranku 24. aprila. Živeti normalno, živeti sad, za Okruži 2, za pravednu Srbiju, Demokratska stranka.